jeden Matiš, srpski bar, na popravni idem ja, e ako Bog da, a naročito i sledećih predmeta. Nemoj da vrtiš radnoš, ne mogu da se koncentrišem. Šta radiš? Radim neke zadatke iz matematike, moram da vežbam, postajem privatni profesor iz matematike. Sa druge strane, ove zadatke sam radio sa Radišom i rešavali smo celo veče. Dva piva, dva zadatka, dva piva, dva zadatka, rešili smo 50 zadataka iz zbirke. Sad radim 1321. zadatak, nerešiv zadatak i nismo imali rešenje za taj zadatak. Radiš umeđu vremenu rešio, ali sad ću probati ja da ga rešim. Šta ti radiš na tim slikama? Ništa, evo sortirao neke stare slike, gledam novi slikama, još si imao kostove. A? Kad će tu stignu ove svenčane? Šta kažeš? Ove svenčane, kad će stignu sa što sam bili? Sa juče? Sa Lakijevu? Da, sa Lakijevu svadbe. Stići će danas, treba da mu zove Aleksa. 4x na kvadrat. Sad ću da pozovem Radišu, mislim da sam rešio ovaj zadatak. Ej, Radiša! Rešio sam 1321. zadatak, ona je ne rešio što si ti rešio. Znaš kako sam ponosan na sebe, ej. Rešenje, pazi sad ovo. 4x na kvadrat, zar nisam genije? Ma kaki, bre, nije to ni blizu, aj beš. Neću, ja ti pokažem tvoj slika za budućnost. Neću. Ao, Radiša. Nije Stefan, ja sam Lazar. Čujem neki nerešivi zadatak, spominjate, ja sam evo sad vidio, mislim da imam rešenje. Ti imaš rešenje, koje rešenje? Ja mislim da nema rešenja. Tako je lepe, pa naravno da nema rešenja, pošto moram konjem. Mako da možeš on misli da će da radi, ono nema rešenja. Pusti ga neka, nemoj mu nikad, ajde, čao, ti spavaj, čao. Diga kamera! Kakav bre kamera? Pogledaj, gledaj šta ti je kamera. Treba ovaj, kako se zovem, za online. Šta za online? Držat ću online časove matematike. Kome? Deci! Moram da budem prijatan prostor matematike, rekao sam ti bre, Lazare, radim punom parom. Raslanje te stvari, dolazi mi uskoro prvi učenik. Koji bre učenik? Šta će ti onda kamera ako predaješ uživo? Vlada bre, žare to bratan, samo što nije došao, zamolio me da mu pokažem. Tako radi, za džabe, naš kada ćeš zaradiš? Gratis prvi čas, držim drugi čas, drugi čas ću već da... Gratis drugi, peti jubilej, gratis, pa šta ćeš zaradiš onda? Ajde, ovde je sad mesto za učenje. Šta je tebi, ne razumem? Evo, prošle nedelje si hteo poljoprivredni fakultet da upišeš, bukvalno si juče hteo kriptovalute da investiraš, a sad učiš matematiku, ne razumem? Prvo poljoprivredni fakultet će da upišem. Upisaš. Od stare dana se završava fakultet. Od stare dana se završava. Drugo, šta je bolje da sam pokušao, ja sam uspeo. Jedino što mogu da računam uspehom, to da si vozi u Rickards pijan na Smederevskom putu i da si sjevo far. Neki možda misle to nije uspeh, ali za tebe je uspeh jer bi ga ti inače stero u Duma. Ti da si vidio kako je mene Mila gledala dok sam vozio u Rickards. Jao, Lazare. Kajla budalu, Blovića. Evo, stižem. Ajde, Vlado, kako je žare? Ajde. Alo. Alo, ko je? E, zove mi fotokopirnice, što ti se ne javlja Ćale, treba da pokupi slike. Ćale se ne javlja zato što uči matematiku neke časove, drži nekome detetu. Matematiku, on. Razredu išao kod nas jer je ponavljao pa je ono došao kod nas. Znaš koliko glup lik? Ja nisam vidio gluplje nikad. I sad pita ga jedan naš drugar, koliko je 3 plus 3? I on se razmišlja, nakon 23 sekundi kaže špet. I ništa, i tako ti Vlado ja kaže, sad smo završili, učili smo pola sata što je dovoljno, zadovoljan sam koliko znaš, dobar si, ali kažem ti moram sad nešto žurim ovaj da idem, nastavljamo sledeći put. Ajde, Vlado, pozdravi mi puno ovog žareta, ako zove na pivu, nem zove, pazi da mi ne gledajte ti sad. Ajde, čao. Dobro, završen čas, Lazare, nego, znaš šta ima novo?
Ja moram ti kažem jednu važnu lekciju. Rakija je čudo. Nisi ga da pijan učio? Nisam pijan, Ladare. Nisam ga pijan učio, ali sam pijan pričao na svadbi da znam matematiku. Pa šta znači ne znaš matematiku? Pričam za tu ideju da ću držim prijatne časove i toliko sam se ishvalio, toliko sam pričao. Ja znam matematiku, ja znam, ja ću da učim matematiku. Tad ono ja, Lazare, matematiku ne znam stvarno najbolje. Mislim, nije to to, ja sam Vlado učio, ali Vlada ne zna matematiku, ne znam ni ja, Vlada ni ne primeti. Ali jebi ga, mi na svadbi, znaš, malo pričali, malo više. Ovi imaju firme, ovi imaju kola, ovi završili tri fakulteta, master studije, ja nemam za šta da se uvatim, da kažem da sam gradio šine. Ne ide, mora se nešto da se ishvalim. Palo mi je na pamet te časove da držim, onda sam rekao kao, ja ću ovo da držim, ja matematiku, super, kidam. I rekao sam ovom Žaretu, rekao ovoj Svetlani, ovamo, i čuli svi. I evo sad mi stigne poruka od Svetlane da je učim ovu ćerku matematiku. Što ne razmišljaš malo, ne razumem. Pa misliš, što si nisi hvalio da, da ne znam, da imaš, da znaš da bar Šuke dobro. Da znaš da gradiš šine. Nego se hvališ da znaš matematiku. Uzmeš kad se hvališ, barem nešto što i makar malo znaš da radiš. Prvo ja matematiku, Lazare, znam. Dobro, nisi hvalio da imaš pare, već sad svi se više već zvao da ti zajmi. Ma ne lupaj bre, Lazare, ja matematiku dobro znam, nije da sam Duduk. Duduk has mainly two pieces. Duduk Reed and Duduk Buddy. Ne znam, možeš za, za privatne časove da daje. Nego mi je problem što će sad svi da me zove jer sam se hvalio. Imaju prijemni, moraju da uče. I evo sad mene Svetlana zove. Pa dobro, onda iskoristi priliku, eto, zaradi malo para, zašto od šina nisi nešto se ovajdio, pa ćemo da vidimo. Ajde bre, Lazare, ne sumnje, ja šta god da sam krenuo, to dobro ispadne. Šta misliš, kako sam prošao? Kako se prošao? Ajde, šta misliš, pogađa? Vrlo loš. Treba da zaplače, mala mina. Ne, odlično sam prošao. Oduševio sam se kako sam znao matematiku, oduševio sam se koje oblasti sam znao, čega sam se sve setio iz osnovnih sedem što sam učio. Šta što se nisi setio šlica za kopčaš na svadbi? Stigle su slike. Ajde bre, Lazare, pravo muškarcu i treba da je uvek otvoren šlic. Nego pušti sad to. Donao sam veliku odluku, davaću privatne časove matematike, online.